glava 23. Kad sjedeš, da jedeš s gospodom, pazi dobro što je pred tobom. Inače bi satirao sebi nož u grlo ako bi bio lakom. Ne želi preslačaka njihovih, jer su lažna hrana. Ne muči se da se obogatiš i prođi se svoje mudrosti. Hoćeš li baciti oči svoje na ono čega brzo nestaje? Jer načini sebi krila i kao orao odleti u nebo. Ne jedi hljeba u zavidljivaca i ne želi preslačaka njihovih. Jer kako on tebe cijeni u duši svojoj, tako ti jelo njegovo. Gotovi će ti, jedi i pij, ali srce njegovo nije s tobom. Zalogaj što pojedeš, izbljuvaćeš i izgubit ćeš ljubazne riječi svoje. Pred bezumnim ne govori, jer neće mariti za mudrost besjede tvoje. Ne pomiči stare međe i ne stupaj na njivu siročadi, jer je jak osvetnik njihov, branit će stvar njihovu od tebe. Obrati k nauci srce svoje i uši svoje k riječima mudrim. Ne uskraćuj kara djetetu, kad ga biješ prutom, neće umrijeti. Ti ga bij prutom i dušu ćeš mu izbaviti iz pakla. Sine moj, ako bude mudro srce tvoje, veselit će se srce moje u meni. I igraće bubrezi moji, kad usne tvoje stanu govoriti što je pravo. Srce tvoje neka ne zavidi griješnicima, nego budi u strahu gospodnjem vazda, jer ima plata i nadanje tvoje neće se zatrti. Slušaj, sine moj, i budi mudar i upravi putem srce svoje. Ne budi među pijancima ni među izjelicama, jer pijanica i izjelica osiromašiće i spavač hodiće u ritama. Slušaj oca svojega koji te je rodio i ne preziri matere svoje kad ostari. Kupuj istinu i ne prodaj je, kupuj mudrost, znanje i razum. Veoma se raduje otac pravednikov i roditelj mudroga veseli se s njega. Neka se dakle veseli otac tvoj i mati tvoja i neka se raduje roditeljka tvoja. Sine moj, daj mi srce svoje i oči tvoje neka paze na moje pute. Jer je bludnica duboka jama i tijesan studenac tuđa žena. Ona i zasjeda kao lupež i umnožava zločince među ljudima. Kome jaoh, kome kuku, kome svađa, kome vika, kome rane ni zašto, kome crven u očima. Koji sjede kod vina, koji idu te traže rastvorena vina. Ne gledaj na vino kad se rumeni, kad u čaši pokazuje lice svoje i upravo iskače. Na pošljedak će kao zmija ujesti i kao aspida u peći. Oči će tvoje gledati na tuđe žene i srce će tvoje govoriti o pačine. I bit ćeš kao onaj koji leži usred mora i kao onaj koji spava na vrh jedra. Reći ćeš, izbiše me, ali me ne zabolje. Tukoše me, ali ne osjetih. Kad se probudim, ići ću opet da tražim to.